Bobo, stavi glavu na jastuk. Jebeš me u ulicu, pa na kaj držim koji kurac. A dobro, daj se pomakni malo desno da se legne. Kako se osjećaš? Jebeno. Ha? Jebeno, samo kaj ne povraćam po tebi. Hoćeš povraćati? Ne znam, vidjet ću. Ne, ozbiljno. Nemam pojma, vidjet ću. Pa povraćaj ako hoćeš. Da. Ha? Samo nemoj imat moje hlačice. Nisam. Dobro, onda super. Kaj radiš, Srećko? Ko? Kakva je ovo jasno koji kurac. Dobro, Bobo. Ha? A lako noć.